Poštovani gledalci, dobar dan. Slijedi još jedno izdanje Belopalnačke hronike. Ovo su vesti koje su obeležile nedelju za nama. Otvorena zvanična Facebook stranica opštine Bela Palanka. Bela Palanka treći put organizovala takmičenje Izađi mi na teglu, ekipa Vešte ruke, pobednik takmičenja. Opština Bela Palanka promovisala svoju turističku ponudu u Nišu. Više od 1000 Belopalančana uzelo učešće u Evropskoj nedelji mobilnosti. Dom zdravlja 1. oktobra obeležava Svetski dan srca. Predsjednik opštine Bela Palanka Goran Miljković u okviru projekta Evropske unije Pobratimljen grad, ujedinjeni u različitosti, raspisao je konkurs za decu i mlade do 25 godina. Cilj projekta je da se podstaknu deca i mladi da izraze svoje kreativne ideje u oblasti kulturnog i duhovnog nasleđa svoje sredine, a u skladu sa promovisanjem ideje Evropske unije o modelu društva u kojem se poštuju kulturne, tradicionalne i jezičke različitosti. Konkursom su obuhvaćena umetnička dela svih tehnika, ali format ne treba da prelazi veličinu A3. Konkursom je navedeno da fotografije moraju biti u JPG formatu, veličine do 3 MB, čija duža strana ne sme biti manja od 3000 piksela. Ime autora i naziv fotografije treba naglasiti jasno u fajlu. Dužina poslatog videosnimka ne sme da prelazi 5 minuta. Autori mogu da koriste bilo koji tip video ili fotokamere, uključujući i mobilne telefone. Svaki učesnik konkursa može poslati najviše 5 umetničkih dela ili 5 video snimaka ili 5 fotografija. Rok za slanje umetničkih radova putem pošte ili na pisarnici opštinske uprave opštine Bela Palanka u ulici Karađorđeva 28 sa naznakom za konkurs ujedinjeni u različitosti je 3. oktobar 2018. godine do 12 sati. Rok za slanje fotografija i video snimaka putem maila na sobelapalanka@belapalanka.org.rs sa naznakom za konkurs ujedinjeni u različitosti je 8. oktober 2018. do 12 sati. Nakon 25. oktobra izabrana umetnička dela biće izložena u Sloveniji u opštini Brežice. Fotografije će biti izložene u naselju Pišece u ustanovi kulture, a projekcija video snimka biće održana u srednjoj školi u Brežicima 26. oktobra. Potrebne informacije zainteresovani mogu dobiti u opštinskoj upravi opštine Bela Palanka ili telefonom na broj 018 855 023. Kontakt osoba je Ivana Stanković. Otvorena je zvanična stranica opštine Bela Palanka na društvenoj mreži Facebook u cilju lakšeg i bržeg informisanja sugrađana o radu lokalne samouprave. Stranica će biti svakodnevno ažurirana sa svim neophodnim korisnim informacijama i aktuelnim dešavanjima i temama od značaja za lokalnu zajednicu. Radi aktivnost lokalne samouprave, javnih preduzeća i ustanova, udruženja građana i mesnih zajednica biće prezentovane na Facebook stranici opštine Bela Palanka. Ovaj vid oglašavanja omogućit će bržu i efikasniju komunikaciju sa građanima. Bela Palanka je proteklog četvrtka bila domaćin organizacije Bašta mašta iz Beograda i manifestacije Izađi mi na teglu. 15 takmičarskih ekipa pokazalo je umeće u pripremi jednog od srpskih brendova, Ajvara. Bela Palanka je postala poznata po brojnim manifestacijama, a jedna od njih je i manifestacija Izađi mi na teglu, koja je po treći put održana kod nas i koja predstavlja dobru priliku za promociju naše paprike Vrtke, istako je Miloš Lilić, direktor turističke organizacije Bele Palanke, i dodao da je već prvog dana kada je krenulo prijavljivanje prijavljeno potrebnih 15 ekipa prema prepozicijama. Lilić je podsjetio da je u finalu 2016. godine ekipa Buba iz Bele Palanke proglašena najboljom u Srbiji. Evo, ja mogu da kažem da je baš tako da smo postali poznati Bela Palanka ne samo po manifestaciji Dani Banice, već i po drugim manifestacijama koje se organizuju ovdje u Beloj Palanci. Zajedno sa organizatorima ove manifestacije Izađi mi na teglu, mi danas organizujemo treći put Izađi mi na teglu u Beloj Palanci. 5 godina u Srbiji se održava, 3 godine u Beloj Palanci. Moram da podsjetim sve vaše gledaoce da smo mi prve godine već imali najboljeg ajvar majstora u Srbiji, znači pobedio je naša belopalanačka ekipa. Prošle godine smo dobili jedno priznanje od organizatora za
najveći broj posetilaca na manifestaciji, tako da se nadam da će i ove godine, danas odnosno, biti jako dobra manifestacija. Nama su sve ove manifestacije koje se tiču gastronomije uopšte jako znači pozitivne, jako interesantne, što znači da ćemo mi pokušavati da to organizujemo i u narednom periodu i neke nove manifestacije. Pogotovo nam je interesantno što je se ovde radi o paprici, odnosno o ajvaru. Mi promovićemo našu papriku vrtku. Ona nije dobra za ajvar, ali za neke druge stvari je jako dobra, tako da je jedan od učesnika ovde Vrtkin vrt. Oni će pokušati da predstave svim posetiocima i papriku vrtku i da kažu kakva je ona u stvari paprika i za šta se najviše koristi. Okupljanje takmičara počelo je u 10 sati, a onda je počela priprema ajvara. U toku dana takmičar je obišao predsednik opštine Bela Palanka Goran Miljković, koji je istakao da je lokalna samouprava prepoznala turizam kao svoju razvojnu šansu i da je učestvovanje na manifestaciji Izađi mi na teglu još jedna promocija našeg mesta. 2016. godine postali smo partneri u organizaciji takmičenja Izađi mi na teglu, jer smo želeli da prikažemo sve što Bela Palanka može da ponudi turizam, ali smo želeli da pružimo mogućnost našim domaćicama da pokažu svoje umeće u pripremi tradicionalnih jela. Imamo i komercijalni deo gde su proizvođači iz Bele Palanke ponudili posetiocima svoje proizvode, a mi ćemo im u dogovoru sa turističkom organizacijom Bele Palanke omogućiti učešće na sajmovima širom Srbije da promovišu sve ono što imaju u svojoj proizvodnji, kaže Goran Miljković, predsednik opštine Bela Palanka. 2016. godine smo prvi put ušli u ovu priču jer smo prepoznali da je ovo još jedan način da promovišemo i Belu Palanku, ono što Bela Palanka ima, s druge strane da omogućimo našim domaćicama da se još jedno pokaže i da vidimo ono što znaju, i 2006. bili sveukupni pobednici takmičenja Izađi mi na teglu. Sada, kako su organizatori rekli, bilo je veći broj prijavljenih, njih 19 ili 20, nažalost nisu mogli svi da učestvuju, ali bit će prilike. I dobro je što imamo i ovaj, da kažemo, komercijalni deo, gde neki od proizvođača iz Bele Palanke, eto, neki način mogu da promoviš ono što proizvode i da ponude to i građanima iz Bele Palanke, naročito i ljudima koji su danas ovde sa strane. Za nas prilika da posle jedne velike manifestacije Dan Ivanice u avgustu mesecu, evo nekako imamo priliku i da je septembar mesec iskoristim upravo za promociju naše opštine. Ono što smo već ponudili ovim ljudima koji su, da kažem, u komercijalnom delu je da zajedno sa našom turističkom organizacijom posete sajam etno hrane, gde ćemo imati svoj štand, eventualno sajam turizma u Beogradu naredne godine, i tako da im pomognemo da eto i oni predstave svoje proizvode i mi iskoristimo njihovu mešanost i njihovu umeće da promovišemo u Belu Palanku. Takmičarima je bilo obezbeđeno sve od materijala, oni su sa sobom poneli samo pribor za pripremu ovog specijaliteta. Paprika, ulje, društvo, puno volje i ljubavi, ukratko glasi recept za dobar ajvar koji smo dobili od domaćica. Kako ide ljuštenje? Fino. Jel se dobro ljušte? Ljušte se odlično, bolje nego prošle godine. Jel tako, drugi ili treći put učestvujete? Drugi put, prošle godine smo bile i ove godine. Zašto ste se ponovo prijavile? Čisto radi zabave. Radi zabave. Eto, tu su nam i deca, čisto njima to interesantno, i da dokažemo deci da nije važno i učestvovati u bilo čemu, ne pobediti. A šta očekujete ove godine? Jel se nadate nekoj nagradi ili eto čisto onako? Čisto onako, tako i prošle godine, tako i sad. Znači, čisto učestvovati. Važno je učestvovati. A po čemu će vaš ajvar da se razlikuje od ajvara ovih komšinica? Pravimo ga isključivo za decu. Naravno, voliš svoje dete i ajvar će biti pun ljubavi prema deci. Jeste stavili kod kuće ajvar? Jes. Ko te naučio da praviš ajvar? Teško? Svi pomalo. Od svakog pomalo pa napravi svoje recept. Jel teško da se napravi ajvar? Ne. Jel vam dovoljno vremena ovo da sve završite ili bi trebalo malo duže da se to radi? Prošle godine nam je trebalo malo duže, smo kasno krenule, prvi put smo bile na takmičenju, onda nam bilo ne
prepoznata. Ove godine te nane, polako, ja mislim da će da stignemo na vreme. Koliko ste u ekipu? Pa samo ja i moja komšinica. Kako ide komšinice? Odlično ide. Jel se dobro ljušti paprika? Odlično, sve u najboljem redu, komšija mi služi maksimalno. Kako ide, imajte i kaficu. I kaficu, i trojicu, i pitu, sve imam. Imate i ovaj dobar program, na lepom ste mestu. Super, evo sad su ovi mali, odlični su. Zašto ste se prijavili za ovo takmičenje? Za lepo druženje. Mi smo 2016. bili prvi u Srbiji, na Zlatiboru, a sada se družimo. Spremamo i kotli da poslužimo sve. A recite mi, po čemu će se vaš ajvar razlikovati od ovih drugih? Sa puno ljubavi je. Naš ajvar je sa puno ljubavi. Šta je najbitnije za dobar ajvar? Dobro društvo, dobra paprika i atmosfera da bude vesela. Vidim, imate? Imamo, hvala Bogu. Dobro, a čemu se nadate ove godine? Odlazak u Beograd. Svaka čast. E, ja vam želim da dođete do Beograda i da se to lepo provedete. Hvala. Kako ide ljuštenje? Odlično, evo još malo i završavamo. Koliko ste ispekli paprike? Pa koliko su nam dali, dve gajbe sad? 30? I koliko 30 kila ispadne ajvara? Pa trebalo bi, ako je dobra paprika, 15 tegli. Pa? Minimum. Samo paprika ide? Samo paprika. Jel može da se stavi još nešto ili ne dozvoljavaju? Ja mislim da ne dozvoljavaju ništa. Da se... Propozicija ne dozvoljava. Kući može. Aha. Niste prvi put ovdje, je li tako? Prvi put. Prvi put. Prvi put. Da, zašto ste se prijavili? E, sad, prijavi... Teško pitanje. Radi druženja. A očekujete li neku nagradu? Ne. Nije to primarno, je li? Nije. Šta je bitno za dobar ajvar? Pa dobar recept, dobra paprika, ništa više. Tako je, radite i dobra volja, da, jel? Dobra volja. Jel radite po receptu ono kao toliko i toliko soli, ne, toliko šećer ili? Ne. Stavimo otprilike sve, pa na ukus. A da. Kakva paprika treba da bude? Pa kažu da je za ajvar najbolja kurtovka, da je najbolja ta. Jel može ajvar da se pravi od ove naše vrtke? Može, ali nije to to. Nije izdašna, ne može da se ljušti, ne... A može da se ubaci u ovu i onda baš dobar ajvar. Jeste probali? Jesmo, da. Kako, popravlja ukus vrtka? Popravlja, sigurno. Jeste stavile kod kuće ajvar? Jesmo. Ali isključivo domaću papriku. Da. Dobro, ništa, hvala vam, ja se nadam da ćete, eto, bar do prvog mesta da stignete. Hvala vam na želji. Ajvar ćemo da probamo posle. Svakako. Šta radite s ajvarom kad se završi takmičenje? Nismo ni razmišljali o tome. Eto, dok ljuštite papriku, o čemu možete da razmišljate. Kako ćete da podelite 15 tegli? To je najmanji problem. Najmanji problem. Hvala vam puno. Veći problem će da bude kako ćemo spore da podelimo. Eto, da. I o tome mora da se dogovorimo. E, mi smo se dogovorile, šporet prodajemo, idemo u banju. Svaka čast. Ja vam iskreno želim da odete u banju. Hvala. Teta Ljiljo, kako ide? Pa evo, počeli smo da ljuštimo, paprika je opečena i sad ćemo da meljemo da kuvamo. Samo paprika ide, li tako? Samo paprika, pečena paprika, samo i drugo nešto. A po čemu će se vaš ajvar razlikovati od drugih i što mislite da vaš ajvar baš treba bude pobednički? Pa znaš šta, svi se mi trudimo da nam bude dobar ajvar kad spremamo zimnicu, svako se trudi da mu bude lepo i ukusno jer deca neće da jedu baš ono. I tako da svaka se domaćica trudi da je bude dobar. Ja i trudim se, a jednostavno izađem malo da se družim s ljudima i tako. Jel postoji neki poseban recept, odnosno količina koje se pridržavate ili kao eto to ide odokativno, kako se kaže? Ranije nije mereno ništa, sve odoka, po ukusu stavljamo sol, ulje, malo šećer, malo sirke, beo luka i to je to.
drugo ne stavljamo, ne stavljamo konzervans, vruće sipamo, vruće tegle sipamo ajvar, zagrejemo u relu i tako stoji, može dve godine, tri do tre. Je li bitno da se ove drške pre pečenja skidaju ili ne? Jel to ima ne, jel daje posebno aromu neku? Nije, slađi je ajvar kad se ne skidaju nego zbog vremena sad, inače da ne bi ostalo seme, ali je slađi kad ima onaj soft papriku, mnogo je ukusnije nego ovako. I je li bitno da se paprika skroz oljušti ili ako ostane ono malo crno zagorelo? Mora da se oljušti, evo, mora da se oljušti sve. Jel se dobro oljušti ova? Pa... Nije baš sveža, ali trudimo se da je oljuštimo. Od toga zavisi, je li tako? Da, treba sveža paprika kad se ubere, onda dan za dan, dva kad se ljušti, ona se mnogo lepše ljušti, ova je paprika stajala, ali nema problema. Mi se trudimo, tako da nije problem. A šta očekujete ove godine? Pa trudimo se šta, ako bude neka nagrada, bude, ako ne, bitno je... Kamo ta sreća da ima više manifestacija ovako, da izađemo, da se skupimo, da se družimo i to je to. Manifestacija Izađi mi na teglu održana je po treći put u Beloj Palanci, a prvi put je održana 2016. godine kada je Ljubinka Živković, pobednica iz Bele Palanke, osvojila prvo mesto i postala sveukupni pobednik manifestacije. Kako se ajvar koji je tada spremila dopoji ukućanima i prijateljima, Ljubinka recept ne menja i priprema uvek isti ajvar. Evo, gospođo Buba, pobednik 2016. godine, ove godine sa druge strane ulice. Zašto? Pa htela sam da se dokažem da može i da se uradi. Ne samo da se pobedi, nego da se i nešto... produži to, taj rad moj, taj trud, mislim da ne bude onako samo pobednički, nego da bude stvarno ... Evo, ove godine vidimo vi na vašem štandu, ipak imate ajvar, ovo je ajvar iz septembra 2018. godine, kakav je sladak, ljut? Da, to je ajvar na principu Zlatibora, to ono što sam uradila na Zlatiboru, ja sam počela i dalje sam produžila takav ajvar, pošto se i mojim ukućanima dopada takav ajvar, sviđa im se po okruženju, ono gde se, sa kojima se družim i ovo uglavnom imam za koga radim, za privatno onako više. Danas prodajete ovaj ajvar, koja je cena? Pa ja 600 dinara, pošto obzirom da je pobednički, ajde da kažem, zato i 600 dinara. Je li unutra samo paprika ili ima još nešto? Samo paprika, isključivo iskon ulje, pošto sam počela iskon. Jer sam, ne menjate ništa? Ne menjam ništa, pa sam radila i na Zlatvoru i ovde prvi put kad je iskon i dalje ću iskon. I naravno na Smederevac, Šporet. Ove godine vidimo na Šporetima, prošle godine su koristili one... Druge šporete, šta mislite, ko je bolji? Pa mislim da je bolji Smederevac zato što brže, manje troši. Ja sam ekonomična domaćica i uvek želim da se to tako i drugi da radi tako kao ja. I manje se troši drva, onda je lepše se peče, bolje, veća količina odjednom i tako. Ništa, hvala. A može šporet, izvinjavam se, može i relna da se iskoristi, sve zavisi od umešnosti domaćice. Ja da sam tamo sa one strane, ja bih verovatno stavila i u relnu, da mi bude brže. E, to je ekonomično. Yes, da. Hvala puno. Hvala vama. Vešte ruke! Pobednik manifestacije Izađi mi na teglu je ekipa Vešte ruke. Drugo mesto osvojila ekipa Volim ajvar sa srcem i treće mesto je pripalo ekipi Vrtko. Čestitam, najbolji ajvar ste napravile u Beloj Palanci. Jeste se nadale, ste očekivali? Ne, ja nisam. Iskreno nisam se nadala. Trudili smo se da bude najbolje što može, ali ipak žiri radi svoj posao. Tako da se nisam stvarno... Ajde da čujemo. Baš iznenađenje stvarno. I to prijatno iznenađenje. A kažite mi kakav je to ajvar? Domaći
običan, obična paprika, tu što nam dadu papriku. A šta mislite, šta je ono što je presudilo da bude najbolji, najukusniji? Šta je najvažnije? Najvažnije je da je paprika dobro ispečena, da je lepo oljuštena, da nema ljuspice, da nema semenki, da se lepo samelje, da se lepo uprži i to je to. Kažite, je li vam prije ovo što ste dobile? Krune. Jeste. Šta vam je rekao organizator? Da se dobro pripremite za Beograd, da, jel da? Da, da, da. Da se dobro pripremimo, kao što smo ovde lepo odradili, da i tamo, tamo budu samo pobednici i onda... Bože zdravlje i tamo da pobedimo. Koliko ste kilograma paprike dobili? Mislim da je 20 kilograma. Na gajbi pisalo 10. Dobro. Na jedno, znači dve gajbe su 20. I koliko kilograma vam je ispalo teglija i vara? Ispali su 12 teglija i vara. Hoćete nešto menjati sada za Beograd ili ostaje sve isto? Taj isto, najbolji... ostaje isto. Isto ništa ne menjamo. Tako ćete. Mi treći put učestvujemo i uvek isto radimo. Kakva je ova godina bila organizacija? Molim? Organizacija? Je li bila dobra? Da. Super. Pa bila je sve, dobra. Sve je kako treba. Odlično je. Lepo je ova manifestacija i treba. Treba da se ovo održava. Pa ovo lepo stvarno je iznenađenje. Čestitam još jedan. Nismo se nadali. Čini hvala mi se da je bilo nekih suza tu malo. Da su vas prozvali. Je to stvarno ne, tako? Ne, nije, ne, nije. Držimo vam palčeve onda za Beograd. Da pratit ćemo to kad budete išli 13. oktobra. Još jednom sve čestitke. Hvala. Hvala. O najboljima na manifestaciji odlučivaju tročlani žiri u sastavu Zorica Zdravković, Mirjana Vasiljević i Stefan Veljković. Oni su imali zadatak da izaberu najukusniji ajvar po svojim kriterijumima i tako moguće nekoj od ekipa da se predstavi u finalnom takmičenju koje će biti održan u Beogradu. Stefan Veljković kaže da su nijanse odlučivale ko će biti ovogodišnji pobednik. Stefane, evo drugi put si bio u žiriju kada se odlučivalo o tome ko je najbolje napravio ajvar u Beloj Palanci. 15 ekipa je izašlo na teglu, da tako kažemo. Koliko je bilo teško da donesete odluku o tome ko je najbolji ajvar, šta je ono što je presudilo, odnosno po kakvim kriterijuma ste vi ocenjivali te ajvare? Pa kao što ste pomenuli, ja sam bio član sudijskog tima i prošle godine i ove godine je bio isto težak zadatak i odlučile su nijanse. Znači svaki ajvar je bio odličan, ja mogu to da kažem da su se sve ekipe potrudile maksimalno i odlučilo je samo nijansa, ništa više. Mi smo gledali sve, izgled, ukus, da li je slan, da nije mnogo sladak, gledali smo konzistenciju, da li je dovoljno ukuvan, da nije možda previše ukuvan. Tako da je odlučio najbolji i eno ko je pogledao one bodovne liste, video je da se to sve razlikuje samo u jednom bodu. Kaži mi, mi smo tu da negujemo ta tradicionalna jela, tradicionalnu hranu, je li to zaista ajvar se pravi po onome kako su naše bake pripremale ili ipak ima tu mnogo novina? Pa ja sam neko ko čuva tradiciju, ipak je bitno poštovati ono kako smo mi naučili, kako je nas to neko naučio. Ok su inovacije, sve to lepo, ali ipak je važno čuvati tradiciju, ono što je ostalo. Bela Palanka i vaša turistička organizacija još jednom su pokazale da su dobri organizatori koji ništa ne prepuštaju slučaju i uvek mi je drago da dođemo ovde i zajedno držimo manifestaciju, rekla je po završetku Ljiljana Vukotić iz organizacije Bašta Mašta iz Beograda. Ljiljana kaže da su za 5 godina organizovanja manifestacije posetili više od 100 gradova u celoj Srbiji, imali oko 9.000 učesnika i 15.000 kilograma paprike je utrošeno. Ljiljana, evo, drago mi je da se vidimo ponovo u Beloj Palanci. Dobro nas je vreme poslužilo danas. 15 takmičarskih ekipa izašlo je na teglu. Da li ste vi kao organizatori zadovoljni organizacijom u Beloj Palanci? Prezadovoljni smo, kao i obično. Atmosfera je bila sjajna. Evo, kao što sami kažete, 15 takmičarskih ekipa. Ja imam informaciju da je čak se tražilo mesto više. Bilo je oko 20 prijavljeni koji su želeli da učestvuju, ali nažalost, onih prvih 15 koji su bili najbrži su bili primljeni na takmičarskih ekipa.
takmičenje. Svi su se dobro proveli, meni bar tako deluje. Odabrali smo najbolji ajvar koji će predstavljati Belu Palanku u velikom finalu 13. oktobra u Beogradu, a karavan ide dalje. Već sutra smo u Ćupriji, Leskovcu, Nišu i obilazimo još nekoliko gradova na severnom, u severnom delu Srbije. Obišli smo zaista svaki kutak, imamo razne recepte, vidjet ćemo već u finalu kako će to da bude zanimljivo. Biće spektakularno, ja verujem, pošto već sada vidim da ima toliko raznolikih. Imamo 30 gradova koje obilazimo u ovoj sezoni, inače znate da je peta jubilarna sezona po redu, a treći put smo ovde u Beloj Palanci. Uslužilo nas je lepo vreme, to je najbitnije od svega. I zaista sjajna organizacija, turistička organizacija Bele Palanke, pohvalila bih još jednom domaćine. Hvala im što nas uvek dočekaju onako kako treba. Jeste pravili neku računicu za 5 godina, koliko je prošlo učesnika kroz ovo takmičenje i koliko teglija i vara je napravljeno? Jesmo, imam neke zanimljive činjenice za vas. Obišli smo do sada u protekle 4 sezone preko 100 gradova širom Srbije. Imali smo oko 9000 učesnika, što je oko 500 takmičarskih ekipa po sezoni i negde oko 130.000 komada paprike se ispeče po jednoj sezoni, što je oko 15.000 kilograma paprike. Nije malo, zaista. Gledali smo da u petoj jubilarnoj nekako unapredimo i u produkcijskom i organizacijnom smislu. Verujem da se to i vidi. Štandovi su potpuno drugačiji. Paprika i ajvar se spremaju na Smederevcu. Svaka ekipa ima svoj. Prva, odnosno pobednik, i dobija Smederevac S3 u ruke i direktan plasman u veliko finale. Ono što je zanimljivo od brojki jeste da smo u ovoj sezoni s pomoć brojnih partnera uspeli da uvećamo nagradni fond i on je dostigao 2 miliona dinara ukupno. U toku dana organizovan je bogat kulturno-umetnički program na kome su nastupili članovi folklornog ansambla Remezijana i baletskog studija Ustanove kulture. Organizatori su mislili i na najmlađe, pa su i naši najmlađi sugrađani kao i učenici osnovne škole učestvovali u brojnim aktivnostima koje su za njih priredili organizatori. U komercijalnom delu predstavile su se kafana Voždem iz Bele Palanke i pekara Živković iz Crvene reke, ali su i učenici srednje škole Niketa Remizijanski sa smera kulinarstvo imali svoju prezentaciju na ovoj manifestaciji. Treba reći to da je pobedniku takmičenja, odnosno ekipi Vešte ruke, kao nagrada pripao šporet marke Smederevac, a učestvovaće i na finalnom takmičenju. Ovo jedinstveno takmičenje organizovali su organizacija Bašta Mašta iz Beograda i turistička organizacija Bele Palanke pod pokroviteljstvom opštine Bela Palanka. Manifestacija Izađi mi na teglu bila je još jedna prilika za promociju turističkih potencijala našeg mesta. Opština Bela Palanka i turistička organizacija Bele Palanke 22. septembra u subotu podržala nacionalni simpozijum neurologa od deskripcije do intervencije koji je održan u Nišu. Već treću godinu za redom, zajedno sa turističkom agencijom Mondorama, turistička organizacija Bele Palanke promoviše svoju turističku ponudu na naučnim simpozijumima, a također predstavlja i svoja dva brenda, Sukanu Banicu i Belopalanačku vrtku. Bila je ovo još jedna prilika za promociju naše opštine i njenih turističkih potencijala. U okviru obeležavanja Evropske nedelje mobilnosti 21. septembra je organizovana pešačka tura i uspon na Veliko Kurilo. Veliki broj građana Bele Palanke, među njima najviše dece, odazvao se učešću u ovoj aktivnosti, pa smo još jednom pokazali da su u našem mestu neguju zdravi stilovi života. Time najviše doprinosi i to što je u Beloj Palanci više od 450 dece koje se bave nekim od sportova koji su im potpuno besplatni u ustanovi za sport Sportski centar Banjica. Gde ste danas krenuli? Danas smo krenuli na Veliko Kurilo. Reci mi, šta misliš kako će biti danas? Biće super. Šta misliš, jel vas čeka naporan put? Znaš li koliko je daleko Veliko Kurilo? Jesi nikad nekad bio do sada tamo? Ne. Nisi bio? Nisam bio, ali nadam se da ću biti zabavan. Imaš društvo, je li tako? Da. A reci mi, jel si izviđač? Nisam. Nisam. Bio sam. Pa zašto više nisi? Više nisam zato što sam odlučio da se bavim nekim drugim sportom. Da mi kažeš, gde ste se vi to danas uputili? Na Veliko Kurilo. Šta ćete da radite? Pa verovatno da kampujemo, ne, da kampujemo, da pravimo piknik neki. Jel tako, jesi bila nekad tamo? Ne, ali danas hoću. Volila sam da vidim gde je tačno. Šta misliš, je li daleko? Pa pretpostavljam da jeste. A hoće li vam biti naporno? Pa meni neće, jer sam navikla da pešačim. Jel tako, voliš da pešačim? Da. Ali si izviđač?
Ne, ali bila sam pre. Pa možda se posle ovoga ponovo aktiviraš, šta misliš? Ja sam već dobro aktivna i više nego što treba. Jel tako, baviš se verovatno nekim sportom? Da, košarka malo i nju ću da ispišem, ali i gimnastiku treniram već dugo. A zašto si se danas prijavila za ovu šetnju? Pa ne znam, da bi mi bilo zanimljivo sa društvom. Jel tako, jesi nekad bila gore na... Jesam, prošle nedelje i preprošle. Prošle nedelje? Da. Aha, pa je lepo gore? Da. A jel dalek put? Pa nije. Šta misliš, hoće svi drugari da izdrže do gore? Pa valjda hoće. Koliko treba vremena se stigne do gore? Pa kažu 55 minuta je do gore skroz. Reci mi, zašto si se danas prijavila za ovu šetnju? Jer volim da šetam i volim selo. Prirodu uglavnom? Da. Kaži mi, šta misliš, je li daleko Veliko Kurilo? Jesi nekad bila gore? Da, jesam. Koliko je daleko? Pa, otprilike 5-6 kilometara, mislim. Jel tako? Šta misliš, hoće biti naporno za sve vas? Možda. Šta si? Jel tako? Za tebe ne, jel da? Ne, bat. Šta si ti to sve spremila za gore? Šta si ponela u rancu? Grickalice, voda, hrana, obično, bluze. A si izviđač ili nisi? Ne. Nisi? Ali bi, eto, mogla bi da upišeš to, pa oni tako vole da šetaju često. Mm-hmm. Da. Zašto si ti odlučio da danas kreneš u ovu šetnju? Pa zato što mi idu puno drugari sa mnom, pa... Jel voliš da šetaš? Da. A koliko često šetate ovako sa društvom? Pa, ne tako često. Jel idete nekad u prirodu? Pa, ponekad. Ponekad. Eto, dobro, ovo je lep način da vidite kako je to dobro i zabavno. Što misli, hoće biti naporno? Pa, možda. Jel daleko Veliko Kurilo si bio nekad gore? Ne. Nisi. Šta ste sve spremili za put? Pa, vodu, neki sok, ne znam, kiflica neka. I šta misliš, kada ćete se vratiti? Hoćete pre mraka ili ne? Da. Sad dva. Za sad dva? Da. Dobro, hvala, srećno. Una, zašto si ti odlučila da danas kreneš u šetnju? Pa zato što nisam nikad. Nisi bila gore? Da. A jel voliš ti da šetaš ovako sa društvom, sa roditeljima? Da. Voliš prirodu, da? Da. A šta misliš, hoće biti danas naporno, uzbrdo je, daleko je prilično? Ne. Ste spremni sa društvom? Da. Šta si spremila sve? Pa vodu i kiflice. I kiflice, opa. Znači, bit će veselo, slatko, zanimljivo. Šta misle, kad ćete se vratiti? Pa pre noć. Pre mraka, tako? Da. Možda evo lokalna samouprava uključila se u obeležavanje Evropske nedelje mobilnosti. Dosta je manifestacija održano. Danas nas očekuje uspon na Veliko Kurilo. Da kažemo, ko sve učestvuje, ko sve organizuje i na koji način će to još biti obeležena Evropska nedelja mobilnosti? Pa što se tiče Evropske nedelje mobilnosti, mogu da istaknem da je opština Bela Palanka jedna od retkih lokalnih samouprava koja se priključila, da kažemo, na pravi način i obuhvata sve aktivnosti, odnosno i one koje će i kasnije ostati, kao što je pešačka staza od sportske hale, odnosno od spomenika Rajka Mitiću do ekološko-rekreativnog centra Banjica. Do sada ove nedelje vrlo smo zadovoljni koliko imamo učesnika u svakoj od aktivnosti, a što se tiče uspona, pre mesec dana je obeležena ova staza. Želimo na neki način da približimo našim sugrađanima, da je naša okolina lepa i da možemo iskoristiti njene prirodne lepote, a i ovoj deci da pokažemo i da pokažemo da možemo svi mi da živimo zdravo. I Bela Palanka je to dokazala samim tim što je i ima sportsku halu i ekološko-rekreativni centar Banjica i broj dece koje se bave sportom. Tako da je ova jedna prava prilika da svi mi zajedno boravimo u prirodi, ali s druge strane i da budemo malo fizički aktivni i da damo podršku ovoj deci. Kao poslednja aktivnost koja je organizovana u okviru Evropske nedelje mobilnosti u Beloj Palanci održan je kros Trka bez točkova na kome je učestvovalo više od 350 učesnika koji su bili podeljeni u 8 starosnih kategorija. U zavisnosti od uzrasta i dužina staza za trčanje se razlikovala. Za one koji se bave sportom nije bilo naporno istrčati stazu makoliko ona bila duga.
Kaži mi kako se zoveš? Viktor Jovanović. Viktore, ti si prvi razred, jel' tako? Da. Odakle ste trčali? Od Kinez. Jel bilo teško? Ti si prvi, čestitam. Hvala. Nije bilo teško, nešto. Kaži mi, jel se baviš nekim sportom? Pa, bio sam trenirao košarku, ali više ne. A to sigurno ti je to malo pomoglo da sada pobediš, a? Pa, malo. A dobro da se organizuje ovako nešto? Da. Da. Kaži mi, kako se ti zoveš? Mira Gunjić. Mira, jesi ti prva isto? Pa ja sam treća. Treća, ali nema veze. I to je nagrada. Kaži mi, kako je bilo? Lepo. Je bilo teško? Nije. Ne. Puno vas je, dece, dobro je da niste pali, jel da? Pa dobro, ali dva dece su pala. Dobro, bitno da se nisu povredila. Čestitam ti, hvala. Anđela. Anđela, ti si osvojila koje mesto? Drugo. Kako je bilo? Teško? Ne. Ne, odakle ste trčali? Pa... ne znam baš odakle. Tamo od Remezijane ili? Da. Je li to duga staza bila? Nije. Nije? Nije bilo teško? Ne. E se baviš nekim sportom? Pa ne baš. Samo gimnastikom. Kažite mi kako je bilo? Super. Šta ste osvojili? Treće mesto. Ništa. Nema veze. Odakle ste trčali? Od Dom kultura. Uh-huh. Je li teško bilo? Je li teška staza? Duga? Pa, jesi. Jeste se umorili? Da. Da. Vi se bavite nekim sportom? Košarka? Ne, bavim se. Pa dobro, zato si ti treća, zato što se baviš košarkom. Čestitam. Hvala. Dimitrije, koji si ti razred? Osmi. Čestitam, prvo mesto si osvojio. Jesi prvi put učestvuješ na ovom krosu? Pa ne, treći put ja mislim. Je bilo do sada nagrada? Nije. Nije, ovo prvi put? Da, da. Jesi se pripremao ove godine? Ma, nisam ništa. A kaži mi, odakle ste vi trčali? Od Kivi. I je li bilo naporno? Jeste. Je li duga staza? Pa jeste. Jesi imao neku taktiku? Sve vreme istim tempom ste trčali ili je bilo pa, u početku sporije pa onda malo brže? Pa tako. Tako? Da. U početku sporije pa samo onda malo brže. Ti se baviš nekim sportom? Da. Košarkom? Košarkom, da. Vjerovatno ti je to pomoglo i da budeš prvi. Pa jeste. Milijana, prvo mesto, čini mi se da si ti i ranijih godina nekada bila prva ili bar neko od prve. Prošle godine isto. Isto prva? A preprošle druga. Svake godine po neka nagrada. Da. Se pripremaš posebno za ovi kros? Ne. Ne. A što treniraš? Rukomet. Rukomet. Kaži mi, odakle ste trčali vi? Od prodavnice Kiwi. To je osmi razred. Da. Je li duga staza to? Jeste. Kaži mi, jesi imala neku posebnu taktiku da pobediš? Je li sve vreme istim tempom si trčala i... Ne, prvo polako, pa onda sve brže i brže. Da, i na kraju najbrže. I pobede tu, čestitam. Hvala. Nemanja, koje mesto si osvojio? Drugo. To je koji razred? Prva i druga godina, srednja škola. Kako je bilo? Je li bilo naporno? Nije. Je li duga staza? Jeste. Odakle si trčala? Od Nike-om do ovdje. Kaži mi, jesi baviš nekim sportom? Fudbalom i tenisom. Jel ti ovo pomoglo da osvojiš eto drugo mesto, no? To, naravno. Što se baviš sportom, mislim. Naravno. Jesi imao neku posebnu taktiku sada za trčanje ili? Pa uvijek pratimo one koje su u vodećem mjestu i onda na kraju malo više ubrzam. I to je to. Hvala i čestitke. Hvala. Ivana, to je koja kategorija sada? Mislim da su seniori. Seniori, pa da. Prošle si godine. Znam, rani godine si osvajala isto nagrade. Da, ovo mi je četvrta ili peta. Prvo mesto? Prvo, da. Pa ti imaš neku taktiku posebnu, verovatno. Pa nema, to je samo zdrav život sport, to je to. E, svakog dana treniraš, trčiš? Pa da, da, trčim, da. Pa za tebe nije bilo ovo naporno, ni malo? Pa nije, malo, nije što toliko strašno. Odakle ste vi trčali? Od veterinarske stanice. Uh-huh. I ajde sada kažemo, da damo neki savjet, kakav je tempo, je li sve vreme isti ili se krene prvo polako? Pa krene se polako. Može, može, sad ćemo i tebe. Kako? Tako i treba, polako da se ide i na kraju da se ubrza. Da, i onda stiže nagrada. Da, i da. Čestitke, čestitke. Hvala, hvala. Mateja, kaži mi, zbog čega si se ti prijavio za učešće na ovom krosu? Pa da budem brz. Da budeš brz. I koliko si bio brz? Pa bio sam peto mesto. Peto mesto, svaka čast. A je li bilo teško? Da, trčao sam i kad sam stigao do ovde nisam se očišćao. Što se nisi? Nisam osjećao noge ni ruke i bilo mi je muka.
Pa dobro, trebao si malo da se pripremiš za ovaj kros. Je li bilo teško? Ne. A ti si zaista bila najbrža, mislim, videla sam te tamo od početka staze, sve vreme si vodila, tako? Da. Si ti pripremala za ovo takmičenje? Da. Trčala si stvarno? Mhm. U vrtiću, u kući, kako? Kako si se pripremala? Lepo. Lepo. Vežbala si, trenirala si malo? Da. Trčali ste tamo od trafo stanice, evo do ovde do Vrela, je li to duga staza za tebe bila? Nije? Ne. I su umorila malo? Malo. Sljedeće godine da ponovimo ovaj uspeh, vaš? Da. Opština Bela Palanka se prvi put ove godine uključila u obeležavanje Evropske nedelje mobilnosti, pa je tokom cele nedelje organizovan veliki broj aktivnosti u kome je prema proceni organizatora učestvovalo više od 1000 ljudi svih starosnih kategorija. Naša opština konkuriše i za nagradu European Mobility Week, a tokom ove nedelje biće prosleđen izveštaj o svim aktivnostima koje su organizovane kod nas, kaže zamenik predsjednika opštine Bela Palanka Miroslav Marinković. Gospodine Marinković, evo pričali smo na početku obeležavanja Evropske nedelje mobilnosti u Beloj Palanci i kako nas očekuju brojne aktivnosti. Uspeli smo sve da izvedemo do kraja, čini mi se vrlo uspešno, pošto smo pratili sve manifestacije i vidjeli da je tako bilo. Danas na završnoj manifestaciji trka bez točkova. Kažite mi, da li ste vi kao organizatori zadovoljni obeležavanjem Evropske nedelje mobilnosti? Možemo li da sumiramo rezultate i da pričamo o brojkama, koliko je uzelo učešće ljudi u svim ovim aktivnostima tokom nedelju dana? Pa kao što ste rekli, evo danas je završena Evropska nedelja mobilnosti. Mi u lokalnoj samoupravi mogu da kažem da smo prvi put uzeli učešće u Evropskoj nedelji, to je da smo tokom svih 7 dana imali određene aktivnosti koje su pak imale za cilj promociju nekih nemotorizovanih kretanja. Već smo sada razgovarali, napravili neke prve analize i možemo da kažemo da u ovom trenutku da smo imali negde preko 1000 učesnika. Uglavnom su to bila deca i mladi, odnosno deca iz osnovne škole Ljupče Španac i deca iz srednje škole Nikita Remizijanski. Možemo da konstatujemo da smo zadovoljni ovom manifestacijom. Kros je ova manifestacija koja je završila Evropsku nedelju mobilnosti po peti put po redu, tako da danas obeležavamo i Svetski dan bez automobila ovom manifestacijom i možemo stvarno da na kraju budemo jako zadovoljni onim što smo uradili u proteklih 7 dana. Pričali smo na početku o tome da konkurišemo i za dodelu jedne nagrade. Možda je rano da govorimo o tome koliko smo zaista mi bili uspešni u odnosu na druge opštine, ali šta se sve gleda i kada možemo da znamo kakvi su rezultati? Pa ja sam rekao i na početku da smo mi jedna od 4 opštine koja je konkurisala sa sve 3 mere. A to je da smo svih 7 dana imali određene aktivnosti, da smo promovisali jednu trajnu meru i da smo obeležali Svetski dan bez automobila. Mi ćemo već u toku sledeće nedelje napraviti jedan, da kažem, konačan izveštaj i mi ćemo to poslati sada na Evropskoj komisiji da odluči koja će opština ili grad biti najuspešniji. Ono što je za nas jako bitno da smo uspeli da animiramo naše sugrađane, da nam se priključi, rekao sam, više od 1000 korisnika je stvarno dokaz da ljudi iz Bele Palanke uzimaju učešće kada su u pitanju sport i zdravi stilo života. Da, čini mi se da smo još jednom pokazali da smo mesto u kojem se neguju zdravi stilovi života. Tome svakako doprinosi činjenica da u Beloj Palanci se trenira potpuno besplatno, svi sportovi su dostupni i besplatno. Idemo oko 500 dece, ako se brojka nije među vremenu promenila. Pa jeste, to je činjenica, mislim da kada je u pitanju sport da je postignut izvanredan rezultat u proteklih 5 godina i kao što evo vidimo svaki put je taj odaziv sve veći i veći, to je ono što nas raduje, ali što nam stvara neku obavezu da i dalje nastavimo da uložemo u mlade, da nastavimo da uložemo u sport i u sportsku infrastrukturu, jer sigurno je sportska infrastruktura preduslov da bi se deca i mladi bavili sportom. Peti put po redu, Ustanova za sport, Sportski centar Banjica, organizator je krosa Trka bez točkova. Magistar Siniša Rančić, direktor Ustanove za sport, Sportski centar Banjica, kaže da je organizovanje ove manifestacije jedan od načina da pokažemo koji su to zdravi stilovi života, da je aktivno bavljanje nekim od sportova prečica do dobrog zdravlja.
peti po redu, da kažemo, jedan mali jubilej i rekordan broj učesnika do sada, 370 u 8 uzrasnih kategorija, dakle zaista impresivan broj. Posebno mi je drago, dakle, što je veliki broj mladih uzeo učešće danas. Pokazali smo i u skladu sa našim motom, dakle, trka bez točkova, obeležavamo, dakle, taj dan kada ne želimo da koristimo automobile koji zagađuju okolinu, već da koristimo svoje prirodno kretanje. Jedan od načina, dakle, i trčanje kao jedan od najzdravijih, a najjeftinijih, da kažemo, načina fizičkog vežbanja koji možemo da napredimo svoje zdravlje. Još jednom, hvala svima koji su danas uzeli učešće, 370 učesnika, jednaozbiljna brojka za Belu Palanku. Ovim šaljemo jednu prelepu sliku iz Bele Palanke, širimo svest o zdravom načinu života, o vežbanju kao, dakle, najzdravijoj hrani koju možemo da ponudimo čoveku. I eto, ulica je danas bila, dakle, prepuna mladih koji su uzeli učešće bez automobila, svojim prirodnim kretanjem, dakle, ispunili su ulicu, trčali su za svoje zdravlje pre svega, naravno, eto, ovom prilikom, kako i samo pravilo nalaže svake trke, najbolji među njima su nagrađeni peharima, medaljama i diplomima, ali kažem, svako koji istrčao danas ulicom Srpskih vladara ovde na Vrelu jeste istinski pobednik. Evropska nedelja mobilnosti, koja je obeležena od 16. do 22. septembra, okupila je više od 250 miliona stanovnika iz više od 2600 gradova i opština iz 50 država. Opština Bela Palanka dala je svoj doprinos njenom obeležavanju, a više od 1000 Belopalančana pokazalo je svoju solidarnost sa principima održive urbane mobilnosti. U ponedeljak 1. oktobra Dom zdravlja Bela Palanka obeležit će Svetski dan srca i Međunarodni dan starijih osoba. Zaposleni u Domu zdravlja će toga dana od 11 sati ispred gradske apoteke postaviti izložbu o značaju obeležavanja ova dva datuma, a građani će pored izložbe i razgovora sa zdravstvenim radnicima moći da provere svoj krvni pritisak. Svetski dan srca se od 2000. godine obeležava u celom svetu, uveden je kako bi se njegovim obeležavanjem povećalo znanje o rizicima i unapredile mere prevencije. Lovačko udruženje Jastreb u sredu, 3. oktobra od 16 sati u prostorijama lovačkog udruženja organizuje lovačku slavu. Konzum karte iznosi 800 dinara, a rezervacija i prijavljivanje se vrši u prostorijama udruženja do ponedeljka 1. oktobra. Poštovani gledaoci, pratili ste još jedno izdanje Belopalanačke hronike. Hvala vam na pažnji i prijatan vam ostatak dana.